Dakle, pričat ćemo o nacrtu statuta Zajednice srpskih opština koji nije javno objavljen jer su diplomatski napori u toku, to kaže Petar Stano. Milorad Dodik je sutra pred sudom u Sarajevo. Izborne komisije su objavile konačne liste za parlamentarne i pokrajinske i lokalne izbore 17. decembra. Poslednjeg dana predizborne kampanje u Srbiju stiže delegacija evroparlamentaraca. To je nešto o čemu ćemo pričati. Naravno, osvrnućemo se i na situaciju u Gazi, zato što su granatirane dve škole u Gazi. Tamo je stradalo najmanje 50 civila, a više stotina civila je povređeno. Bela kuća optužuje Hamas da je odgovoran za okončanje primirja. Moji gosti ovoga jutra, Goran Petronijević, advokat, i Marko Lakić, novinar. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Dobro. Dobro jutro, dobrodošli. Evo, izvolite. I ovako, kad pogledate ove vesti, vest koja jeste negde na svim naslovnim stranama, centralna nije na naslovnoj strani Novosti, Večernjih novosti i Politike, ali svakako pišete o tome, devojčica ubijena iz koristoljublja, osumnjičeno 5 osoba, 3 privedene, 1 van zemlje, 5 osoba je otac maloletne žrtve koji je pritvoren jer sumnja se da je posredno umešan u ovaj slučaj. Jel tu postoji neki komentar? O čemu bismo mi mogli da razgovaramo u medijima kada je reč o ovom slučaju? Pa, kad ste rekli Politika i novosti, mi prvo nismo, da kažem, tradicionalni, smo malo mediji, pa ne jurimo taj, da kažem, senzacionalizam, mi volimo prvo da pustimo informaciju i onda se ona, naravno, razvije. Jednostavno, ne želimo da grešimo, to je, da kažem, naša neka vodilja, ali, znate, pročitao sam to, ja ne mogu da verujem koliko je to sumanuto sve, da otac učestvuje u tome, da oni pokušavaju da iznude novac od, je li tako, od bivše tašte i da on preda svoje dete nekome ko možda je pod dejstvom alkohola, psihoaktivnih substanci, uzme i ubije to dete i onda on prijavi, ponaša se kao da je sve pod kontrolom, a pre toga su ubili nekog čoveka zbog duga od 500 evra. Znate kako, ja mislim da to pre svega govori o tome koliko ljudi loše žive tamo. Znate, mislim, ako vi nekog ubijete zbog 500 evra, mada, kažem, možda taj očigledno nije normalan, je li tako, mislim? Mislim, stvarno morbidna priča, mislim, pa znate da nije dete, pa bi se onako stavili, zapitali, ali, mislim, jednostavno osjetljivi smo na decu. Mislim, devojčica koja je krenula u školu iz ove škole, vi imate decu, mi imamo decu, mislim, možete zamisliti tu noćnu moru i tu. Ne bih da komentarišem. Da, pa zato vas i pitam šta bi bio komentar, ali će ovde advokati raditi svoj posao, otac je rekao da nije kriv i da nije učestvovao u svemu. Vidite, ovo što se objavljuje, naravno, u medijima, to po meni za sada predstavlja neki stepen sumnje čim je on uhapšen, da bi se pokrenuo ta faza krivičnog postupka. Da li će se dokazati da je on tome stvarno učestvovao ili ne, u svakom slučaju tragedija je velika. A što rade sada advokati odbrane? Šta bi odbrana? Šta rade sada advokati odbrane? Pa advokati odbrane se verovatno bave prikupljanjem određenih činjenica, dokaza, saznanja, isto kao što to radi i tužilaštvo, i upoređuju ih, gledaju da li tu ima tih elemenata ili nema. Je dovoljno priznanje jednog od osumnjičenih koji je rekao, tako su nam barem juče rekli i tužilac i ministar unutrašnjih poslova Severne Makedonije, da imaju priznanje o tome kako se sve odvilo. Vidite, priznanje kao dokaz jeste čvrst dokaz, ali u određenim okolnostima. Pravilo koje važi u svim zakonodavstvima sveta je da samo priznanje, suvo priznanje, bez drugih potkrepljenih materijalnih dokaza ne može biti dokaz. Znači, ne može biti ključni dokaz. Mora da bude potkrepljeno i drugim stvarima. Međutim, postoji jedna vrsta priznanja kada okrivljeni ili bilo ko od njih ispriča toliko detalja koje može znati samo lice koje je bilo na tom mestu. Znači, dakle, ne može čuti posrednu priču, ne može izmisliti, ne može prihvatiti krivicu da kaže da, to sam uradio pod torturom ili tako dalje, tako dalje. Tako da postoji to priznanje koje predstavlja jednu vrstu, jeste samo priznanja, ali ako je dato na taj način tako uverljivo, sa toliko činjenica, toliko detalja koje ukazuju da je to lice koje jedino ono može, ako je bilo na licu mesta, znati te detalje. Znate, onda to priznanje može biti krunsko. Advokat osumnjičenog, juče su ga zvali mediji i kaže, zamolio me da ga hitno vozim za Beograd i to je čovek koji ga je dovezo za Beograd. Juče se pričalo da je on iz Beograda otišao za Bugarsku pa za Tursku. U svakom slučaju je za njim raspisana međunarodna poternica. Dakle, da li ovaj advokat, koji verovatno nije znao da
je on umešan u ovo krivično delo, snosi bilo kakvu odgovornost? Da li bilo ko ko se sa njim viđao umeđu vremenu, dakle od momenta za kada se kaže da je ubijena mala Vanja, do momenta do kad je nestao, snosi bilo kakvu odgovornost? Vidite, postoji krivično delo pomaganje učinioca nakon izvršenog krivičnog dela. I to bi moglo da bude to krivično delo, ali za njega postoje određeni uslovi. Znači, mora postojati direktan umišljaj, to je znanje i saznanje o tom događaju i učešće tog lica u radnjama izvršenja krivičnog dela. U tom slučaju, taj advokat bi izašao iz mandata svoje odbrane i tako dalje i ušao u krivično delo, kako se to obično kaže. Međutim, ukoliko je on njega odvezao da nije imao apsolutno nikakvih saznanja, da su oni prijatelji, poznanici, makar i da mu je klijent iz nekih drugih stvari i tako dalje, da se njim krenuo za Beograd, onda to... Mi smo skoro imali, recimo, aferu gde je jedan od naših advokata, kolega, uhapšen tako što je sedeo u restoranu sa klijentima sa kojima se dogovara oko posla. Policija uletela i pokupila ih sve. I onda su mediji objavili da je taj advokat priveden, uhapšen, saslušan, što je jako bilo... Jeste priveden na onom snimku. Jeste on priveden, ali nije saslušan... Ako mislite na ono iz galerije, jel? Tako je, ali nije saslušan na te okolnosti. Oni su odmah utvrdili da je on bio advokat, da su oni tu razgovarali upravo o njegovom angažovanju i tako dalje. Međutim, to su opet neprijatne stvari. Znate, ja lično... Ali imate prava kao advokat da sedite s klijentima u kafiću i da dogovarate posao? Ja lično ne sedim, iskreno rečeno. Mislim, to nije radno mesto. Sve poslovne stvari obavljaju, znate zašto? Jer sad kad ste već krenuli u tu priču, pa da ne bude baš da ostavimo to kao čovjek se našao slučajno. A znate šta, ovi mladići koji obično budu po kafićima i kafanama i tako dalje, oni se često pribegavaju toj vrsti kontakta. Ja pripadam toj staroj školi, kod mene postoji kancelarija i kancelarija za poslovni razgovor. Sve ostalo, ja određujem sa kim ću se družiti, sa kim ću biti u kafani. Znate, kaže, u kafanu i u Pariz se ne ide sa svakim. Pa, super, zato vas i pitam. Pa čak ni sa klijentom, jel? To što neko sedi sa nekim i pije piću u kafiću ne znači da je... Naravno da ne znači, ali isto tako ne može ni policija da zna da to nije radno mesto. Ali nije baš neobičajeno, znate. Šta kažete? Nije baš neobičajeno. Mi živimo od tog posla. Znate, mi imamo klijenata raznih kategorija. Ali zato postoje kancelarija advokatska. I tu se poslovno radi o tome. Formalnosti, nema greške. Da, kaže ovaj advokat, dakle, Vasko Stojkov, advokat Ljupča Palevsko, glavno osumnjičenog za ubistvo Vanje Đorđevske iz Skoplja, rekao je u telefonskom razgovoru za makedonsku Telmu da nije znao da je on odgovoran za ubistvo devojčice i dodao je da ga je Palevski zamolio da ga odveze u Beograd na ispitivanje jer nije imao vozilo. Zamolio me da ga odvezem, nije mogao da nađe notara da mu prevede vozilo, nisam imao nikakve veze sa ovim, znam da je trebalo da ide u Beograd, rekao je da je zakazao preglede, rekao sam mu da ću ga odvesti, nisam znao ništa o ubistvu. Ostao je u Beogradu jer je sutradan morao na pregled i rekao da će se vratiti ako bude sve u redu. Ako ne bude, rekao je da će ići u Istanbul. Kada sam se vratio, policija me odvela na ispitivanje, to kaže ovaj advokat, i završava razgovor tako što kaže, ja sam advokat, da sam išta znao, sigurno to ne bih krio. Vidite, tu postoji odmah, da se razumemo, teško je pričati u slučajima kojima ne znamo činjenice koje su vezane, mnogo detalja ne znamo, ovo je samo što piše u štampi, preneta je njegova odbrana, ali recimo tu tužilac po meni ima nekoliko nelogičnosti. Prva i osnovna stvar je da li si ti u Beograd išao svojom potrebom, a mi to ne znamo, iz ovoga ne vidimo, pa se on priključio tebi jer si ti išao za Beograd nekim svojim poslom, ili on tebe zamolio da ti njega odvezeš za Beograd. To već rađa određenu sumnju, Skoplje, Beograd je jedna ozbiljna distanca, ta osoba koju ti treba da voziš za Beograd mora da bude jako bliska tebi da bi ti prihvatio takvu vrstu obaveze da iz Skoplja dođeš do Beograda da ga odvezeš. Znate, nije to baš tako jednostavno. Tako da mnogo tu detalja postoji, vidjet ćemo, ja lično želeo bih da taj kolega nije umešan u to. Da. Ali ovakva odbrana je malo klimava. Klimava, ja. I za ovo delo, da se ispostavi da su svi oni krivi, recite mi, dakle, imamo oca koji je, da uzmemo samo informacije koje imamo u medijima. Imamo čoveka koji je osumnjičen za dvostruko ubistvo, tri pomagača i oca koji, kako se barem navodi juče, je rekao kada će
njegova ćerka biti sama da bi oni mogli da je tad otmu, koliko ja razumem celu. Vidite, sve zavisi od stepena odgovornosti i radnje izvršenja pomagača. To je vrlo specifično. Imate pomagača koji otklanjaju prethodne prepreke da bi došlo do mogućnosti izvršenja krivičnog dela, imate i pomaganje nakon izvršenja krivičnog dela. Recimo, konkretno ovaj advokat mu se može eventualno teretiti za to i pretpostavljam da je to ono što tužilaštvo što je uperilo prema njemu. A imate pomagača koji, recimo, pribavljaju sredstva izvršenja krivičnog dela, znajući da će to lice izvršiti krivično delo, kao što je oružje i tako dalje i tako dalje. Da, ali u ovom stavljanje, konkretnom stavljanje slučaju... odvoženje na mesto izvršenja krivičnog dela i tako dalje. Sve zavisi od stepena. Ali, naravno, i kazna za pomaganje u izvršenju krivičnog dela zavisi od zaprećene kazne za ovo. Ovo je sigurno i po makedonskom zakonu najteže krivično delo. Ovo je krivično delo teškog ubistva. Kod nas je tu predviđen doživotna kazna zatvora. Ne znam da li Makedonci imaju, nisam siguran. Mislim da imaju neke vremenske kazne koje su 30-40 godina. Ali u svakom slučaju za ovo krivično delo ne verujem da je u Makedoniji zaprećena manja kazna nego kod nas, a to je od 1 do 8 godina, samo za pomaganje. Samo za pomaganje, da. I kako stoji u izveštaju policije, oni su je oteli i onda je sve krenulo po zlu, neplanirano. To ćemo još saznati, postavljam u narednom periodu, šta to konkretno znači. Ali iz izveštaja delo je kao da nisu imali nameru da je ubiju, pa su iz nekog razloga ubili samo 2 sata pošto su je oteli. Ali da mi sad ne spekulišemo, mene interesuje da se, samo što se, kada je ocu reč, ako se ispostavi da je on, da bi iznudio pare od svoje bivše supruge, rekao, otmite mi ćerku, tu i tu se nalazi, tada će biti sama, kako je to krivično delo? Pa ako je u pitanju samo ta radnja izvršenja krivičnog dela, onda bi to bilo pomaganje u otmici. Pomaganje u otmici. Tako je, ali ako je ta otmica se završila na način na koji jeste, to je mnogo teža posledica, onda bi to bilo, bila 2 krivična dela. Dakle, pomaganje u otmici, a ovo krivično delo teškog ubistva, onda tu otac to može da izvrši u nekom od blažih oblika odgovornosti, kao što je ne direktan umišljaj, već eventualni umišljaj. Znate, to obično, to obično glasi ovako. Dakle, on je mogao da pretpostavi da može nastupiti neka teža posledica i pristao je na to jer je to dete predao njima. To bi otprilike glasio, tako bi glasila ta linija odgovornosti povezivanja posledica i radnje izvršenja. Ali on je tipovo, je li tako? Mislim, on je praktično pokretar cijela. Ali vidite, šta je problem? Da li je on bio u uverenju da će se to samo završiti otmicom i pod kojim okolnostima i kako je nastupila smrt deteta, od toga sve zavisi. Od toga će se kvalifikacije i prema izvršiocima i prema pomagačima, odnosno licima koje su sa njima u dodiru, koje mogu dobiti čak i ulogu i sa izvršioca u određenim okolnostima. Znate? Naručivanje otmice, ako se znalo da može da dođe i do takvih okolnosti i tako dalje, onda to prelazi u sa izvršilaštvo. I koje su maksimalne kazne, recimo, kod nas za sa izvršilaštvo? Kod nas je isto zaprećena kazna kao i za izvršioca, sa izvršilac u teškom ubistvu. To je član 114, pa u stavovima ima 8 vrsta teških ubistava, kvalifikovani oblik ubistva, zaprećena je kazna zatvora, doživotnog zatvora. Doživotnog, ja. Tako je. Znate, to je... Odmah ispod toga je najniža kazna 20 godina. Da. Malo je to nelogičnost našem krivičnom zakonu, ali tako je. Nelogičnost? Pa nelogičnost. Kada se menjao krivični zakon, kada se uvodila kazna doživotnog zatvora, mi smo lično zagovarali, ja bar lično i još određeni broj kolega, da se ne menja krivični zakon u tom delu, da ostane 30 do 40 godina, a da se za izuzetno teška krivična dela samo doda mogućnost izricanja u određenim situacijama i doživotne kazne zatvora. I sad imate nelogičnost. Neko će dobiti ili doživotnu kaznu zatvora ili 20 godina. Znači, veliki je raspon za individualizaciju kazne. I to je jako loše. I samo još jedno pitanje na ovu temu, pošto ću o ovome pričati kasnije i sa Igorom Jurićem i uključit će nam se iz Makedonije. Neko, dakle, izašla je vest da se u Makedoniji piše peticija za izvršenje smrtne kazne. Je li te peticije zakonski imaju bilo kakvu mogućnost da se realizuju? Šta znači ta peticija za pravosuđe? Peticija je inicijativa. Znači, ne može se izvršiti smrtna kazna ako nije predviđena krivičnim zakonom, naopako. I ako nije bila predviđena u momentu izvršenja krivičnog dela, isto tako. Nema retroaktivnosti, pogotovo u toga. Koliko ja znam, Makedonija nema smrtnu kaznu. Nema, prema tome, ali zato to može biti samo pritisak na vladu, na predlagača zakona, na skupštinu kao donosioca zakona,
da se eventualno razmotri mogućnost promene krivičnog zakona u pravcu uvođenja smrtne kazne. Neki lex specialis ili tako? Nema. To su stvari koje su, u tim stvarima nema. Ne postoji. Naravno, vi sećate onih tragedija kod nas koje se događale, pa i tu onda bilo isto razno raznih predloga i tako dalje, ali znate, krivično zakonodavstvo je posebna stvar, to je, da kažem, dogmatski način razmišljanja. Krivično pravo ne može da se menja dnevno, isto kao što ni ustavi ne mogu da se menja dnevno. Tako je, nema retroaktivnosti. Tako da, mislim, to je vrlo posebna grana prava, da kažem, koja mnogi smatraju sve krivičare dogmatistima u pravu, što u suštini i jest. Dakle, krivično pravo se teško menja. Znate, vi kažete, dogodi se nešto i kaže, aha, evo, to se dogodilo i sad treba da promenimo zakon. To nije pravedno. Jedan događaj, naravno, znači ta anomalija mora da bude veoma društveno opasna, da se ponavlja, da dođe do tog stepena opasnosti čitavo društvo faktički da bi došlo do promene krivičnog zakona. A mnogo smo pričali o tome posle tragedije u Ribnikaru i ubistva. Da, evo upravo imate taj primjer gdje je inicijativa data da se umanji godište za krivičnu odgovornost, znači godine krivične odgovornosti sa 14 na 13. Nažalost, mi smo to predlagali pre više od 20 godina, dok sam ja još bio sudija, ali se nije vodilo račun o tome. Bojim se da je ovaj period demantovao protivnike toga. I da sve ovo što se dogodilo, vidite, u ovoj Niškoj banji, ono kada je onaj maloletnik preklonio onog drugog, ovo što se dogodilo, nažalost, ovdje u Beogradu, tako dalje, to demantuje one koji su protivnici smanjenja broja godina. U nekim državama Amerike čak ni nema godišta, dakle, ako učiniš krivično delo, koliko god godina da imaš. I to se zloupotrebljava od kriminalnih krugova, ti klinci se zloupotrebljavaju na razne načine, znate, to je, da vam ne pričamo. Znači, oni se gurnu zato što znaju da su krivično neodgovorni. Šta mislite da napruzi ovaj bakar i ovo sve, i one uređaje skidaju odrasle? Pa ne, naravno, klinci to rade. Izvijem, smog podelim svoju impresiju, kako je sjajan sagovornik. Da. Samo postavite pitanje i dovoljno zna. Stoji tak poznaje i priča sam sjajno. Mi uvijek imamo u našem poslu dileme. I te dileme, kada imate dobrog sagovornika, može neko da vam pomogne u otklanjanju određenih sumnji koje imamo. Izvinjam se što sam upala, evo morao sam svoju profesiju malo da podredu. Kada pričamo o sumnjama, dakle, sumnjamo da će biti formirana zajednica srpskih opština, mi imamo tu sumnju već 10 godina unazad, dakle, kažu, to je preduslov ka daljoj normalizaciji odnosa Beograda i Prištine. Imamo situaciju da je Stano, evo recimo, rekao da Evropska unija nikada javno ne saopštava zvanična dokumenta, niti učestvuju u javnim diskusijama o njima dok se o njima raspravlja, što možemo reći da nije baš uvek tako, ali očekujete li da, pošto znamo da su u toku diplomatski napori, kako kažu, da bi se formirala zajednica srpskih opština, jel očekujete da je narednih par meseci ključno i da ćemo imati tu vrstu realizacije nakon 10 godina. Vi ste lepo rekli, imamo sumnju. Mislim, prethodno iskustvo vas je naučilo da apsolutno sve što dolazi iz Prištine, da apsolutno ne prihvatimo više ništa zdravo za gotovo, nego da sve tako možemo da sumnjamo. A pravo da vam kažem, iskustvo je pokazalo i da čak i ti evropski napori, diplomatski, kako god mi da ih nazovemo, također ne moraju uopšte da urode plodom. Znate kako, što se tiče Srbije, ništa nije promijenjeno tako u tom nekom polazištu da mi želimo da obezbedimo našem stanovništvu neke tako pristojne uslove za život, da smo to radili apsolutno kroz demokratske tako sisteme i načine koji su čak odgovarali možda čak i više Prištini, ali mi smo prestali na te kompromise da bi sačuvali naš narod tamo. Međutim, znate kako, Kurti je pokazao da on apsolutno može da se protivi bilo kakvoj inicijativi iz Vašingtona, može da se protivi bilo kakvoj inicijativi iz Brisela, tako da, znate kako, ja ne bi bio neki preterani optimista, ovo je još jedan pokušaj, bolje da se pokušava nego da se ne pokušava, bolje da bude mir, jel tako, nego da bude kao daleko bilo u Gazi, ne tog intenziteta, ali znate kako, možda se u jednom trenutku tamo i izrodi onako sasvim slučajno, jel tako, kao kolateralna šteta i pojavi neko održivo rešenje koje će biti održivo i prihvatljivo i za Beograd i za Prištinu. Da, ali kad kažete da pojavi se neko rešenje, onda mi obično u posljednjih nekoliko meseci, da budemo pošteni, od kako nema Angele Merkel i od kako je Scholz taj koji ispred Nemačke komunicira sa komšijama i sa zemljama partnerima, gde negdje ja smatram da mi jesmo jedna od zemalja koja je partner Nemačkoj, bar kada je reč o ekonomiji i o investicijama,
Imate Analenu Berbo koja juče, posle svih negativnih komentara, izađe i kaže mi, apsolutno vidimo Zapadni Balkan u okviru evropske porodice. Imate takođe juče diplomate koji kažu da, Zapadni Balkan treba da se priključi. Ali to je floskula, je tako? Ali tu floskulu nismo imali prilike da čujemo često. Baš sam namerno krenula od Analene Berbo. Vidite, kad spominjete gospođu, vidite, Nemačka se menja. Imali smo tako Angelu koja je bila sinonim stabilnosti. Ona je možda držala celu Evropu, tako. Ta žena, vi sad imate u Nemačkoj recimo zelene koji su došli na vlast baveći se ekološkim problemima, sad im od cveća i šume. Oni su najveći zagovornici rata u Ukrajini. Znate, oni su dali upravo, pravo da kažem, najveću podršku tamo tom ratu, poslali oružje i druge, tako da kažem, po Evropi jurili da pošalju svoje oružje. Tako da, znate, kad dođete sa zelenom agendom na vlast, onda se bavite ratom, tu nešto nije baš onako. Nije to više ta Nemačka na koju smo mi možda navikli ranije. A šta će Analeni Berbuk Zapadni Balkan u Evropskoj uniji? Vidite, Zapadni Balkan pripada ne samo geografski, nego dok god se Zapadni Balkan, mislim, mada se meni tu Zapadni Balkan ne sviđa. Iskreno kažem, ja sam odrastao u Jugoslaviji, mislio sam da sam deo Evrope, iz Beograda je letao direktno avion za Australiju, letao je za New York, Los Angeles, za Chicago, ja sam mislio da pripadam jednom tom zapadnom svetu. Nikad nešto nisam bio, pravo da kažem, iz Rusije su stizali samo oni ratni film i Bitka za Moskvu od po 4 sata, ništa tu nije bilo popularno. Mislio sam da pripadam tom zapadnom svetu, Sex Pistols, bio sam punker kao mlada, ću da kažem. Pa ko vas je razuverio da pripadate zapadnom svetu? Pa oni upravo sami, znate, nekako smo završili na toj strani istorije i mi koliko god se trudimo da pokažemo. Pisali smo, ja sam pisao sad jedan tekst za Politiku sad za vikend izašao, vezano za 1. decembar raspad Jugoslavije i to kako je 90-ih Srbija ponižena, bombardovanja, upropaštena ekonomija, kako su Hrvati i Slovenci poslali sve dinare, kupili ovde marke, tako je krenula ona inflacija, pravo da vam kažem, i onda mi na kraju oteti deo teritorije koje je srpska vojska 912. godine vratila posle 500 godina, tako pod Otomanskom imperijom. Nekako mi moramo da se izborimo za tu tamo stranu, pravo da vam kažem, jer dok god Zapadni Balkan, evo pričat ćemo i Bosni i Hercegovini, mi smo sad malo pričali upravo o tome, nije toliko problem u Srbiji. Problem je, ja mislim da je recimo Bosna i Hercegovina mnogo veći problem nego Kosovo i Metohija, odnosno Kosovo. Pa to mnogi i kažu. Hoću da vam kažem jednu stvar. Jedino ukoliko se integrišemo tamo, možemo da smirimo to bure, baruta, odnosno taj nedefinisanje dalje nesređene granice na Balkanu. Znate kako, ja mislim da tamo pripadamo, ali zašto kažem floskula? Evo pogledajte, Evropska unija bi za početak mogla da učini jedno banalno delo i da kaže, evo da ukine te recimo telekomunikacione granice. Zašto ne kažu da smo mi za početak telekomunikacioni deo Evropske unije? Da ukinu tako roaming. To smo nam obećali, je li tako? Ali šta ih to smeta? Evo recimo, znate kako, mene fascinira, sedite u plaži na Hrvatskoj, zovete gore Narvik na severu Norveške, ili tako polarni kuk, beli medvedi, vi pričate u lokalu. Zašto nama to recimo ne moguće, zašto ne pripadnemo, napravo da kažem, kroz te neke funkcionalne načine, ali nešto oni, to su samo političke izjave i otprilike onog magare i šagarepa, sad će, a nikako da... Da. Kada smo kod, evo, Bosna, ajde konkretno Republike Srpske, jel se slažete sa tim da je veći problem, a niste vi prvi koji to kaže, mnogi kažu, mi dogledamo rešenje kosovskog problema, izbiće haos u Bosni. Pa vidite, Zapad, kad kažemo Zapad, ili mi to govorimo međunarodna zajednica, to je naravno pogrešan termin, to je deo međunarodne zajednice koji je uz hegemona Sjedinjene Američke Države poslednjih 20 pa možda i 30 godina držao banku u svetu. Znači određivao šta će se gde događati. Ostavio je dve rizične neuralgične tačke na Balkanu, a to su upravo Kosovo i Bosna i Hercegovina. Tu su bili sukobi i posle njihovih mirova i njihovih mirovnih sporazuma, ono što se ugradi u te mirovne sporazume, to nije ništa drugo nego jedno bure baruta za eventualne dalje sukobe. Način na koji je Bosna i Hercegovina kao država, međunarodno priznata država, konstituisana, napravljena na tom mešavini ta dva principa teritorijalne suverenosti i suverenosti naroda, pa onda imamo tri naroda, dva entiteta i tako dalje, to je nešto što je veoma teško održivo. To je nešto što je, da kažem, neki način privremenog karaktera. Međutim, očigledno da tamo... Pa tako je trebalo i da bude, jel tako? Tako je. Da je došlo do suživota i pomirenja nakon tih krvavih i teških događanja koji su se tamo događali 90. godina,
sigurno da bi to drugačije izgledalo. Međutim, opet je taj deo međunarodne zajednice se potrudio da ne dođe do pomirenja. A koji deo međunarodne zajednice? Upravo, na koga... evo da ne idemo dalje, da samo kažemo, evo Kvinta. Izuzećemo Italiju, jer Italija ne imala u tome mnogo učešća. Šta su ali, oni uradili pogrešno za Velika Bosnu? Britanija, Sjedinjene Američke Države, Nemačka. Nemačka kao... ne cijela Evropska unija. Čak i Francuska je tu, pomalo se može izuzimati, ali makar prećutni pristanak joj se mora staviti na teret u mnogo situacija kad smo mi doživljavali teške stvari od njih. Dobro, vi ste, dakle, u timu advokata koji pomaže Dodiku odbrani pred sudom u Sarajevo. Ajde konkretno da idemo na ovaj slučaj. Dakle, prvo sutra počinje, je li tako, suđenje? Pretres bi trebao da počne sutra. Pripremno ročište je održano. On treba da se pojavi. Tako je. Ako uzmemo... ako imamo u vidu da je sve to što se događalo, događa se od polovine jula pa na ovamo. Vidite kojom brzinom se to spinuje. Dobro, dobro, samo mi recite, će se pojaviti Dodik? Da, naravno. A sada mi objasnite šta je krivično delo. Dakle, to je taj čuveni slučaj Dodik Schmidt, o kome se mnogo pričalo u medijima. Dakle, objasnite mi ko je počinio u tom slučaju krivično delo. Dakle, visoki predstavnik koji, kako se, barem piše u medijima, sam sebi je dao i zakonodavnu ulogu ili Dodik koji je ispoštovao odluku Skupštine Republike Srpske o nesprovođenju odluke visokog predstavnika. Šta je slučaj? Pa evo vidite, predsjedniku Dodiku i gospodinu Lukiću koji je vede direktora službenog glasnika koji je postupio po zakonu da bome, Dodiku se kao predsjedniku Republike Srpske stavlja na teret da je potpisao ukaz o stupanju na snagu zakona, odnosno izvršenju zakona koji je donela Skupština Republike Srpske. Pazite, to je kao da optužite patrijarha zbog toga što nosi krst. Znači, njegova ustavna obaveza, molim vas. Da vam kažem da ponovite. Znači, optužen je za... Optužen je zbog toga što je potpisao ukaz o stupanju na snagu zakona koji je donela Skupština Republike Srpske. Dakle, zakonodavni organ. Sve po ustavu, da to nije učinio, njemu preti kazna do 12 godina zatvora. I onda Dodik onako u šali kaže, pa bolje mi ovih 5, kaže nego ovih 12. Mislim, naravno, to je malo karikirano, ali hoću da vam kažem sljedeće, odakle je to proisteklo. Sve je proisteklo od namere da se preotme imovina Republike Srpske. Preotimanje imovine, dakle vlasništva na zemljištu, je ne samo svojinsko pravo, to je i državno-pravno problematično u smislu otimanja teritorije. Otimanja zemlje znači otimanje teritorije. Čekajte, morate sve iz početka da nam ispričate. Vi ste sad u tom slučaju i sve vam je jasno. Nama mnogo toga nije jasno. Dakle, inicijativa je počela da se... Kako je sve krenulo? Da dođe do centralizacije vlasništva na imovini teritorije Bosne i Hercegovine u federalnim rukama. To nije po Dejtonskom ustavu, nije ni po Dejtonskom sporazumu. Dobro. Po Dejtonskom sporazumu nije ni postojao taj sud koji sada sudi Dodiku. Dobro, dobro, to znamo, ali... On je tek kasnije odlukama visokih predstavnika prethodnih uvedena. Čija je inicijativa za to? To prethodnih predstavnika, recimo, ne znam koji od njih tačno to predložio, ali ajte da se vratimo na sadašnjeg takozvanog visokog predstavnika. On nije izabran po proceduri koju bi mu dala ovlašćenje koje on sada sebi pribavlja. Postoje dva tela. To je telo koje predlaže visokog predstavnika. To je taj za implementaciju, kako ga oni zovu, grupa ili za implementaciju mirovnog sporazuma, dobro, u kojoj se nalazila i Rusija. Oni jednoglasno predlažu ličnost koju Savet bezbednosti mini rezolucijom imenuje za visokog predstavnika. U ovom slučaju toga nema. On čak nije ni jednoglasno predložen od ovog prethodnog preliminarnog dela, tog tela koji predlaže za implementaciju, a posebno Savjet bezbednosti nije donio nikakvu odluku, kamoli mini rezoluciju. Dobro, ali Schmidt je tu. Oni su poslali Schmidta, znači, oni su poslali Schmidta i rekli mu, idi ti tamo dok mi to ne rešimo. I on se ponaša kao da je visoki predstavnik. E sad, to je jedna tačka. Tako ga međunarodna zajednica i tretira i uvaža. Koja je međunarodna zajednica? Pa, koja? Dve članice Savjeta bezbednosti, Kina i Rusija, su izričite u tome da on nema ovlašćenja visokog predstavnika. Znači, opet dolazimo na onaj teren šta je međunarodna zajednica. Koji deo mi sveta smatramo međunarodnom zajednicom, ne možemo govoriti međunarodna zajednica, narod to misli da je to ceo svet. To nije ceo svet. Recite mi šta je Schmidt u ovom konkretnom slučaju tražio? Drugi problem u ovom čitavom problemu koji je nastao je Schmidt je po tim takozvanim bonskim ovlašćenjima, po njegovom tumačenju, sebi preuzeo zakonodavnu ulogu. Dakle, zakon može donositi samo predstavnički organ. U ovom slučaju, Parlamentarna skupština BiH. On ima
umologu, da može da predloži zakon, da može da predloži izmenu zakona, da lobira, da vrši pritisak kroz neke privremene mere koje mu ta sporna opet bolnička ovlašćenja daju, ali ne i da donosi zakon. On je doneo član krivičnog zakona koji najprostije glasi: ko mene ne posluša, krivično će odgovarati i bit će kažnjen od 6 mjeseci do 5 godina. I Dodik odgovara po tom članu. Zašto? To zbog toga što je sporni 203. Tako je, 203a. Zbog toga što je gospodin Dodik kao predsjednik potpisao ukaz o stupanju na snagu tog zakona koji je donela Skupština Republike Srpske, a Šmit se tome protivi. Dobre, Vidite, još jedna stvar. Isto tako, taj član krivičnog zakona nije postao u vreme izvršenja, bukvalno rečeno, krivičnog dela. Znači, on je proglasio njegovu retroaktivnost. I svi se pravi da je normalno. I sudovi, i tužilaštva, i svi to gledaju kao dobro. Ste malo pre rekli da nema retroaktivnosti u pravu. Vidite, ako vi pođete da je ovaj sto crn, i vi sad kažete on je crn, pošto je sto crn, onda idete dalje. Eto, to je njihova način razmišljanja. A svi vidimo da je bilo. Ali moramo da objasnimo suštinu, stvari u percepciji. Kad kažemo federacija i prisvajanje tih šuma, u Republici Srpskoj, odnosno kad kažete Federaciju Bosne i Hercegovine, to je jednako je Sarajevo, odnosno Bošnjaci, ali tako? Oni smatraju da njima apsolutno i ekskluzivno pripada sve što je vezano za Federaciju. Republika Srpska i Srbi također čini, ali tako, deo te, ali tako, države. Međutim, oni ne žele zato što apsolutno sve vlasti vuče Sarajevo. Sarajevo je jedna vrlo čudna teritorija, jel tako, na kilometar i po gore prema Trebeviću, tu se nalazi Republika Srpska, čak da kažemo, ono, šale se, imaju najbolji pogled, jel tako, na centar. Kaže da se Sarajevo deli na istočno i blisko istočno. Jes, pa kad krenete dole prema Hadžićima, imate ono zatvorena naselje da dolaze Arapi, da čak i Bošnjaci ne mogu da uđu. Tamo ja pričam da je važi šerijat. Ono što hoću da kažem, muslimani, odnosno Bošnjaci u Sarajevu, oni smatraju da je Bosna samo jedna i samo njihova, da su sve ostali, pravo da vam kažem, statisti. Srbi su njihovi, da kažem, neprijatelji zato što se opiru. Hrvati su otprilike ono tako, zatvorili su se u svoje teritorije i čekaju, pravo da vam kažem, rešenje. Problem je u Sarajevu, oni su isuviše, pravo da kažem, agresivni. Ono malo prišli su pričali. Jel nije problem u nama? Što mi zamišljamo da... U ovom slučaju ne, verujte. Verujem, nego samo, ajde da budemo, probamo da budemo i nekad samo kritični. Dakle, mi se ponašamo kao deo otete teritorije koja se nalazi u tuđoj državi i ne želimo da živimo. Ne možete da se ponašate tako, to je njihova teritorija, znate kako. To nije tuđa država nikako. Prvo nije ni tuđa država, znate kako, negde. Ima jedan interesantan podatak. Muslimani, odnosno, ja se izvinjam, pisao sam taj tekst, pa muslimani sa velike M, 74. godine kad su postali narod, pa me stalno vraća na to. Oni smatruju da je Bosna ekskluzivno njihova. Postoji jedan podatak, čitao sam jedan, recimo, 914. godine uoči rata, stalno su prolazili toga da su muslimani bogati, da su Srbi čobani, budale, žive negde na planinama, ali tako loše žive. Kaže, od 9 milionera, ono su milionaša, neki stari taj arhaistni termin su koristili, u Sarajevu, 7 su bili Srbi. Nije to tačno, nije Bosna njihova ekskluzivna i nemaju oni apsolutno pravo na... A kako se Srbi osjećaju u Bosni? Kao u svojoj državi? Nažalost ne, ja o tome pričam. To mi jeste problem. Ako kažete njihova država nije njihova država u smislu, izvinjam se, subjektivnog osjećaja Srba, onda je to tako. Oni su jednostavno odbačeni. Srbi su tamo strano telo. Tamo se priprema isti scenario kao u Hrvatskoj, kao na Kosovu. Ako su Srbi problem treba rešiti da Srba tu nema. I to je krajnja čitava stvar koja se valja. Ali da budemo realni, i Milorad Dodik se zdušno tvrdi sa svojim izjavama, ali tako da, ono, za ocepljenju, pravo da kažem, nervira i kad god hoće da im podigne pritisak, on nešto izjavi, znači u Sarajevu, a to apsolutno skoči. Ali vidite, zato vas i pitam, dakle, tu se igra ta igra. Mi se ne osjećamo delom ove priče, a mi kažemo, ok, mi se ni ne smatramo delom ove priče i tu je uvek problem. Manjača je Srpska, Hercegovina je Srpska, istočna Bosna je Srpska, ne može da bude nečija tuđa, to je Srpska, Srbi učestvuju u tome, samo problem je tome što Bošnjaci jednostavno smatraju da su oni više pozvani i da mogu da vuku poteze koji njima odgovaraju. A znate kako, Bosna i Hercegovina je često, pravo da vam kažem, to je, neću da kažem, krdi od zemlje, ali tamo može apsolutno sve. Leto sam se vraćao iz Bosne i Hercegovine i kolona na onom šepku na prelazu. Njima ne radi sistem. On uzme pasoš ovako, izvuče ga ovako i kaže, završili, mi smo čekali 4 sata. Mislim, znate, ta država ima mnogo, mnogo drugih problema, pravo da kažem. Ona nije država, to je protektorat. Da se razumemo. Znači, ima specifičan status opet. Jeste međunarodno priznat, izvinjavam se samo. Jeste međunarodno priznat, ali je protektorat. I u tom protektoratu Ujedinjene nacije imaju određena ovlašćenja. Problem je u tome što oni koji tumače te propise koji su doneti kao osnov postojanja Bosne i Hercegovine, kao zajedničke države, tri naroda, dva entiteta,
dakle, to je Dejtonski ustav, Dejtonski sporazum, to su izvori prava u tom delu, se drastično krše. I to je ono na što mora da reaguje i Srbija i Hrvatska. Oni su garanti tog ustava. Vidite, oni su garanti Dejtonskog sporazuma. Bosna i Hercegovina žestoko kuva. Imali smo letos onaj slučaj u Hadžiću, ima onaj vojnik koji proba da zakolje, Bošnjak proba da zakolje ovog srpskog Srbina, koji je, inače, vojska je više nacionalna, tamo se po tom nacionalnom ključu. Ja lično sam ubeđen da će najkasnije u roku 5 godina, ukoliko se nešto, da kažem, ne promeni, taj pritisak ne ispusti, tamo doći, nažalost, ponovo do neke vrste otvorenog sukoba, jednostavno mora. Na svako ulazku... Otvoreni sukob da, mora. Da, apsolutno. U svakom mjestu koje ulazite u Bosni i Hercegovini, govorimo u federaciji gde žive Bošnjaci, to je Ljiljan i Arbih, ili tako, armija BiH. Zamislite Srbi da okače, recimo, na ulazu u Banja Luku Vojska Republike Srpske. Oni bi poludili. Oni smatraju da su oni dobili taj rat. Uopšte nije tačno, mislim, oni su sebe uspeli da naprave, jel tako, i žrtvama i pobednicima. To je pravo da vam kažem nevjerojatno. Nemaju oni problem. Oni pišu istoriju za dnevno političke potrebe i kako njima odgovara. Tumačenje Dejtonskog sporazuma, izvinjam se, od njegovog donošenja pa nadalje, je išlo u pravcu umanjenja ingerencija entiteta. Posebno Republike Srpske. I sada, ovo, tačno je da predsjednik Dodik ima običaje ponekada da, ja lično mislim da su njegove populističke izjave koje su namenjene više ovako dizanju njegove popularnosti u oči izbora, na izborima i tako dalje, pa onda malo to. U suštini, Republika Srpska se bori za vraćanje svih dejtonskih ovlašćenja u skladu sa dejtonskim sporazumom, dejtonskim ustavom. Znači, neko ko brani ustav, jedne nezavisno priznate, jedne nije ne skroz nezavisno, dakle, jedne međunarodno priznate države sa ograničenim suverenitetom, on se proglašava separatistom, a ovaj drugi koji hoće da napravi unitarnu državu i koji krši ta sva pravila i prava kako su ih oni prozvali, on je kao u redu. Pa dobro, zato što imamo Dejtonski sporazum u nekom drugom obliku koji je tokom ovih godina počeo da važi, isto kao što mi se stalno vraćamo na priču o rezoluciji. Ne, imamo Dejtonski sporazum u jednom jedinom obliku. Pa znam, ali znate kako se to modifikuje kroz praksu. Pa znači svaki sporazum je napravljen da se krši. Ako pođemo od tog pravila, onda možemo tako da... I pri čemu samo su Srbi? Problem, idite u Mostar. Ovako, dan danas postoji linija gdje je bila linija fronta. Mostar su dva grada, dve hitne pomoći, dva pozivna brata. Ne, to je granica, postoje to niko ne prelazi. Generacije koje su rođene posle rata, nikada nisu prešli na drugu stranu te ulice. Pa dobro, da, postoje, ali kada se prave slavlja, onda se pravi na sredini, pa svi zajedno, tad nema problema. Hoću vam kažem, postoje delovi koji su naviknuti da žive zajedno, na taj način po pravilima. Ovdje je očigledno problem što ovdje počinju pravila da se krše. Da se držimo svi pravila i da se držimo Dejtonskog sporazuma ili da se kaže nema Dejtonskog sporazuma, sad idemo ka nečemu drugom. Nemojte mi zameriti, Jovana. Ja nisam zato da se držimo pravila. Pravila izmišljaju oni koji su hegemoni. Ako ih prihvatimo, jel? Prava. Ajmo da se držimo prava. Imamo povelju jednih nacija, imamo evropsku povelju, imamo Dejtonski sporazum, imamo Dejtonski ustav. Znači, dovoljno izvora prava, samo oni da se poštuju. Ništa drugo. Dakle, mi ništa drugo ne tražimo. Nažalost, svi sporazumi koji su napravljeni, oni ih naprave prvo zbog toga da bi ih kršili. Evo, možete nabrajati iza toga toliko sporazuma, pa do ovih nesrećnih briselskih sporazuma ili nesporazuma, i ohridski nesporazum, minski nesporazum. To je sve na kraju ispao nesporazum. Jer jedna strana nema dobru nameru. Budimpeštanski sporazum i rat u Ukrajini, je li tako? Dečki, tako da je toga. Tako je. Kada se, opet da se vratimo još malo da... da rezimiramo. da sužimo krug, da kako smo krenuli, da od Makedonije pa evo preko Bosne i Hercegovine, Republike Srpske, pa da se vratimo ovdje na lokal kod nas. Čekaju nas izbori i ono o čemu recimo pišu mediji su i ko su apstinenti, ko će izaći na glasanje, kolika se izlaznost očekuje. I u celoj toj priči stiže i vest da misija Evropskog parlamenta će posmatrati izbore u Srbiji. Stiže u Beograd u četvrtak, to je 14. decembar, to nezvanično saznaje Demostat od izvora u Evropskom parlamentu. Delegacija evroparlamentaraca koja će doputovati poslednjeg dana izborne kampanje naći će se sledeći: Viola von Kramon, poslanica zelenih i izvestiteljka za Kosovo, dakle Evropskog parlamenta, onda imamo Vladimira Bilčika, poslanika Evropske narodne partije, izvestilac za Srbiju Evropskog parlamenta, Grošelj, Javier Nart iz grupe Obnovimo Evropu, Šider, poslanik grupe Socijalista i Demokrata. Dobrodošli, ali čemu ovo sada?
Ništa, posjeti će skadarli i uzet će dnevnice. Mislim, ne znam šta bi radili država, Srbija nije neka afrička država, mislim, znate, pa sada da kontrolišu da li mi znamo da zaokružimo i da li će neko sa X ili sa Ox da popunjeva pravo da kažem papiriće. Mene to lično iskreno da kažem vređa. Mi smo država koja ima svoje zakone, ima, mi možemo dobro, da se... Dobro, oni dolaze da posmatraju i na to imaju, i na to ima pravo svako, ali čemu... Da, to uopšte nije, kako vam kažem, mimo kao neki tutori koji će da nas uče, mislim, čemu... A šta će posmatrati? Pa ne znam, da li ćemo da se tučemo na izbornim mestima, da li će postojati dve, tri, jel tako, kutije. Meni, iskreno da vam kažem, mene to na neki način vređa. Srbija je demokratska država, pa mi nismo od juče, nisu nam juče oni ili, ne znam, došli i učili nas pravo da vam kažem kako se glasa ova država, ima institucije, mislim, i hoću da vam kažem, mi nismo, evo, niko nas nije bio rat kao u Bosni i Hercegovini, pa da moramo da podižemo sve iz početka da smo restartovali. Ja lično, ja što kažem, ja bih ugostio, odveo bih na klopu, skadarliju neku muziku i rekao prijetno. Ko treba da ih ugosti? Pa ne znam ko će ih pretpostavljam predsednik. Ako dozvolite samo jednu malu dopunu. Ja ne znam kakvu oni ulogu imaju. Ako imaju ulogu zvaničnih posmatrača, a visoki su predstavnici Evropske unije, to nikada posmatrači nisu bili visoki predstavnici, niti funkcioneri stranih država, niti organizacije država. Pa zato kažem... To su uvek profesionalna tela koji se bave izborima. Ovo je Evropski parlament koji je rekao još pre mesec dana da su spremni da pošalju delegaciju, da dođe... To se ne radi. Na koga? To je pritisak na sve. Pritisak na sve. Zašto nisu išli na Kosovo? To je pokušaj da se od Srbije napravi protektorat. To je pritisak. Dakle, posmatranje, izvolite koliko god hoćete, dajte hiljade posmatrača vaših koji će pratiti izborne procese i treba da ih bude, naravno, jer ta verifikacija je jedna vrsta garanta da izbori prođu kako treba. Ali dolazak visokih funkcionera u vreme predizbornog čutanja, u vreme izbora, znači pritisak. To je specijalna misija. To je pravljenje od Srbije jednostavno protektorata. Ništa drugo. Mislim, zašto nisu išli na Kosovo i to kad su bili izbori, pa kad je bilo više članova komisije... Što ih nije bilo na severu Kosova, one četiri opštine, kada je glasalo 2%. Mislim, eto, pa mogli su da dobiju realnu sliku, pa ovako stalno se prave kao da oni nešto, Bože moj, idemo stalno iz početka. Ja iskreno da kažem, to što vi kažete, to je pritisak, mislim, po njihovim imenima nekad otprilike specijalna ekipa za neke, tako, nemoguće misije. Za specijalne intervencije. Ne, da, pa da, specijalne intervencije, ali iskreno da kažem, mislim da su potpuno nepotrebni. Srbija nije banana država, Srbija je ozbiljna država sa tradicijom, možda se nekome ne sviđaju neki segmenti, je li tako, načina života ili spoljne politike. Dobro, u krajnjoj liniji u Evropskom parlamentu smo i u izveštajima bili kritikovani u jednom određenom delu, u jednom delu pohvaljeni i tako dalje. Ali uopšte nije sporno, recimo evo za mene, ako je to uopšte irelevantno, meni nije sporno uopšte bilo ko da dođe. Samo je tajming važan. Sporno je, verujte. Pa dobro, ali... Upravo rekli ste, tajming je važan. Tajming mi je... Tajming je važan, zašto tada? Tajming je bitan. Zašto? Zašto u vreme izbora, u vreme izbornog čutanja? Da li imaju prava na političke izjave? Verovatno će davati. Nema, niko ne bi trebao da ima pravo u vreme predizbornog čutanja. To bi bilo kršenje. Jel oni dolaskom ovde treba da krše naša pravila, treba da poštuju naša pravila i da se drže naših zakona. Hoćete da vam kažem konkretno o čemu se radi? Hoću. Oni ovde hoće da daju podršku nekoj političkoj grupi. Njihovo prisustvo može da znači samo to i ništa drugo. Dakle, oni nisu posmatrači. Pa dobro, na koga mislite tu? Uopšte neću, ne mislim ni na koga. Bilčik sigurno neće, je li tako? Oni znaju kome daju podršku. Vidjet ćemo na kraju kome će oni dati podršku. Vidjet ćemo po njihovim izjavama kome će dati podršku. Znate? Znate kako, u krajnju ruku, nepristojno. Eto tako bi to sve pravo da vam kažem. Jel kažem, mislim, ipak mi imamo naš neki ponos, dignitet, mislim. Nismo, što vraća se, banana država. U krajnju ruku je... A što mi doživljavamo odmah, a doživljavamo? I verovatno ne grešimo. Ali što doživljavamo da oni hoće nas da kontrolišu, da oni svojim dolaskom od nas prave taj utisak da smo mi neka banana država? Možda je potpuno suprotno, možda žele da dođu. Ko što je recimo došla, evo, Đorđa Meloni? Kao turisti. Ne, je li tako? Pa ne, možda dolaze u zvaničnu neku posetu, pred izbore. Sad ću vam reći, postoji jedna nit, to sam čuo svoj vremen od jednog momka u Rimu. On je studirao u Vatikanu, međunarodne odnose. I kaže... Sada donose odluke oni koji su počinjali 90. godina, krajem 90. godina i oni su naučili da Srbi donose probleme.
dok oni ne završe svoje karijere i ne dođu neki novi koji će polaziti od toga da Ukrajina i Rusija donose probleme i jednostavno izgube ovaj, pravo da kažem, oni su počinjali, ono što kažem, trčali su po burek, jel tako, dok su njihovi šefovi čitali, kažu izveštaj dolazi, bombardovanje Kosova, rat u Bosni i Hercegovini. Jednostavno su baždareni, to bi razumem, tako rekli ali da narodski. Nema Viole von Kramon u ovoj ekipi koja stiže, jel biste isto ovo mislili? Pa vidite, to fon meni je jako čudno koliko smo imali tih fonova i tih gospođa sa tim nekim titulama kroz proteklih 10 godina, a pravo da vam kažem, niko, kad bih neko vidio na ulici, niko ih ne bi prepoznao. To nije Angela Merkel. A koliko imate tih fonova ili tako, gde se pita čovjek, kako su uopšte izabrani na ta mesta i kako, da li to... Gospođe sa zelenog venca prošla bi sa cegerom, jel tako? Dobro, niko a jel, bi znao... jel biste isti utisak imali kao... Ne, samim tim što ste rekli, visoka specijalna misija, da su oni poslali neke svoje, da kažem, posmatrače sve u redu, odu za beleže, uzmu dnevnice, provedu se lepo u Beogradu. Beograd je sjajno mesto za provod, generalno. Srbija sjajna hrana, nije skupa, jel tako? I da se vratili kući i napisali neki izveštaj, mi se uopšte ne bismo ni bavili time. Ali kad pošaljete tu, da kažete, udarnu grupu, vi ste rekli za specijalnu misiju, već to negde ima neko tako onako sugeriše da tu baš nisu redovne stvari. To je udar na suverenitet države, pre svega. A odmah ću vam reći, ja sam više od toga. Ja sam za profesionalne posmatračke timove koji će pratiti, i to postoji u svetu, koji će pratiti čak i predizborni proces. Ne samo izborni proces, pa onda gledati kakvi su zakoni, kakvi, da li se poštuju u tom periodu, pa onda u periodu ćutanja, pa sam dan izbora i način nakon toga saopštavanje i brojanje glasova i saopštavanje rezultata i tako dalje. Sve to uloga posmatrača, ali to su profesionalci koji se bave tim poslom, a ne visoki predstavnici i birokrate Brisela koji su skupo plaćeni i koji ispunjavaju svoju ulogu. U ovom trenutku tvrdim da je njihova uloga pritisak na Srbiju, eventualno pokušaj pružanja podrške nekoj političkoj grupaciji ovde u Srbiji i grubo narušavanje suvereniteta Srbije. Sporan je tajming da su došli u bilo koje drugo vreme, što vi kažete dobro došli, skadarlije i sve ostalo. Ali u to vreme to nije dobro namjera. To je u kolizi, pa ste dolazite predsjednica Italije, tako, pa da postoji neki ovde problem, ona ne bi došla, tako je. Znači oni bi ignorisali da postoje neki... Dobro, to sam vas malo prepitala, zašto nam je Đorđe Melona dobrodošla, a oni nam nisu dobrodošli. Pa mislim da... Mislim, nisu dobrodošli. Imate neki negativan stav. Nije stvar da li su oni najma nego ko dolazi sa kakvim, je li tako, premisama. Ako ona dolazi u jednu međudržavnu tako posetu i nema nikakav problem sa time, a vi dolaze nešto da nas kontrolišu, pravo da vam kažem, to nije jedno s drugim, tako? Da. Posmatraće izbore u Srbiji. Eto. Dolaze da posmatraju. Pošto nikad ranije nisu videli. Ne znam šta da vam kažem. Mislim, ostalo, ne zaboravite, ta administracija u Briselu, oni nisu demokratski izabrani, ali tako neposredno, nego... Dakle, oni će činiti, evo da budemo konkretni, oni će činiti deo misije OEPS-a za posmatranje izbora ODIR. Ma, znate šta, mi imamo problem sa svim tim misijama, sećite se ovoga Viljema Vokera i ono kad se nađu sa Tačijem, pa sede u čarapama, ali tako, kao, baš su slučajno... Pa broj oružja dali dobro. Pa jel da, mislim, imamo, čim kažete misija, mi to, navikli smo tako 90. godine, odmah se nekako naježimo. Dobro, ali nama su oni svakako tu. Tu postoje ljudi koji to prate, koji to nadgledaju. Nemaju kancelarije, mislim, postoji... Dakle, sve je u najboljem redu. Šta je problem da tu ekipu... Šta je problem da tu ekipu potpune i ljudi iz Evropskog parlamenta? Svaka država Evropske unije ima svoje visoko diplomatsko predstavništvo u obliku ambasade na teritoriji Srbije. Ima lice koje je predalo agreman i koje je legitimisano kao predstavnik te države sa određenim ovlašćenjima i određenim zadacima. Sama Evropska unija ima ambasadu. Sama Evropska unija ima isto tako visoke predstavnike ovde. Znači, to uopšte nije problem. Ali spisak ovih ljudi, naše iskustvo sa njima je mog dubokog uverenja antisrpsko. Znači, to su ljudi koji su na antisrpskom kursu. Ne moram baš toliko daleko. Ne, ja idem daleko. Nema razloga, mogu da obrazlažem koliko god hoće. Znači, njihovo ponašanje je bilo do sada tako da gde god su odlučivali o bilo čemu, to je bilo protiv nas. Ne možete o svima isto da pričate iz ove. Ja govorim o prvoj trojci, evo, neću dalje. Ja se s vama slažem, ali... A misija Evropske unije koja je posmatračkog karaktera, timovi za posmatranje, obavezno. Čak, ja kažem, ja bih proširio i na taj period predizbora. Ja vidim, recimo, da vi jedva čekate da mi uđem u Evropsku uniju. Ja.
Da. Pa mi nećemo nikad ući u Europsku uniju. Baš, vidim da se radujete i verujem znači, ja da ćete ovu ekipu nećemo. Na večeru voditi. Pa vidite da sada Europska komisija hoće da predloži da čak taj ohridski nesrećni, nesrećni, uđe kao uslov u poglavlje 35. Ma znamo, to je prvi znači? Predlog, nacrt, prvi. Pustite, promeni se pet nacrta, a ovo je samo probni balon koji se pusti. Čekajte, pa se nešto promenilo u našu korist do sada u zadnjih 15 godina tih silnih pregovora? Pa ja pregovor. Mislim da jeste. Šta se promenilo? Svašta se promenilo. U našu korist? Pa stvarno mislim da jeste. Pa pogledajte koliko imamo stanovništva na teritoriji Kosova. Gde su nam ljudi? Pogledajte u kojim uslovima žive. Žive u getu. Pitali ste me za odnose sa Evropskom unijom. Pa mi govorimo o našem problemu. Naš problem je Kosovo. Oni naš prijem u Evropsku, eventualni prijem u Evropsku uniju, uslovljavaju priznanjem Kosova. Kad nam je to Cobel rekao pre mnogo godina, koliko ima 10 godina, možda i više, mi smo ga na pasje kola stavili. A čovjek nam u stvari rekao jednu istinu koja je trebala da nam da za zadatak da debelo razmislimo o pravcima naše spoljne politike. Šta ste hteli? Ništa dalje. Jeste hteli nešto? Razmatraju ponovo uvođenje viza, ne one viza, ali ja moram sada da platim, ili tako napred, da se navijem i da platim nekih 7 evra, nekako se vraćamo nazad. Vidite, ja smatram da je ta Evropa jedini izbor logičan Srbije. Znate kako, ne morate vi da volite Evropu i možemo da nam dosta toga smeta, ali kad odete u Ljubljanu, u svakom hotelu u Srbiji zove, radi neki Aleš, kad vi kažete Aleš, ali ti dobro govoriš srpski, kaže, ne, ja sam Aleksandar. Hoću da kažem, to je logičan izbor, mislim da tamo pripadamo, ja se nadam da će se promeniti neke stvari, jer mi nemamo alternativu. Znate, ta priča između Kine, Briksa i recimo Rusije, ja autopute mogu da stignem u Evropu, ne mogu da stignem tamo. Ne govorimo o tome da smo protiv Evrope. Mi smo sastavni deo Evrope i geografski, i kulturno, i kako, istorijski, kako hoćete. Ali Evropska unija u ovom obliku organizacije je prošlost. Ona se sama raspada, ona ne mogu ništa više ni jednu odluku da donese. Čekajte, Evropa se ne raspada. Ona mora da se Evropska unija, ne Evropa, molim vas, odvojimo te termine. Dobro, nekad kažete, u redu. Ali ne zaboravite jednu stvar, i mi imamo neku našu dozu odgovornosti. Kad se raspao Berlinski zid, svi su imali nacionalne opcije, nestaju, pala je čelična zavesa, ne zaboravite da su u Srbiji pobedili socijalisti. Znači, Zvezda petokraka, ali tako, šljašla, kad se raspadala država, Srbi generali su otišli u Moskvu da pitaju šta da se radi, apsolutno, nisu otišli u Brisel. Mi smo se nekako stalno trudili zdušno da ostanemo s te druge strane. Zavese, pravo da kažem, i mislim da i mi sami snosimo dobar deo odgovornosti. Ja ne kažem da su oni dobri prema nama, ja sam razgovarao sa dosta zvaničnika njihovi koji kažu isto tačno, ovako neformalno, vi niste deo Evrope, vi nećete ući u Evropu. Ali vidite, ostaje nam pravo da kažem. Jedan naš kolega koga sretnem ispred zatvora, ovo je mala anegdota, pa ću vam reći zbog čega to govorim. I pitam šta radiš, on kaže lažem se s klijentom. Ja kažem kako se lažem? Pa kaže ja njega lažem da će da izađe, a on mene laže da će da me plati. Dakle, ja imam utisak da se mi sa Evropskom unijom lažemo. Oni lažu da će nas primiti, a mi lažemo da hoćemo da idemo tamo. I to je jedna neprekidna, neiskren jedan odnos koji ne vodi nikakvom partnerstvu. Da vas pitam, je li to odnos i naprednjaka i socijalista? Nisam razmišljao o tome, verujte. Da delo je tako posle one pesme. Vidite, to bi moglo na mnoge odnose da se prepiše. Ne, ne, ovo je dobro, ovo je dobro primetba. Da vam kažem nešto, posle, stvarno, evo sad gledam naslovne strane, pa onda ima tu priče o naprednjacima i SPS-u, pa ko kome veruje, ko kome ne veruje. Evo čak u Danasu brane ovog čoveka što je pevao ovu pesmu koji sad kaže, pretili su da će mi iseliti zbog pesme o Vučiću, čuj pesme. Mislim, ja u stvari ne znam po zakonu, ne bi smela da izgovorim naslov pesme, je li tako? Pa u principu da, to je uvreda. Da, to je uvreda. Mada po novim stavovima možda i nije. Ko peva zlo ne misli, a možda čovjek ne pošao toga. Pa dobro, da, kaže. Znate za koga? Vidite, mi imamo sad podeljeno društvo u tom pravcu da možda LGBT populacija smatra to nije uvreda, da je kompliment. A ovi drugi, pa dobro, nisu to pevali, heteroseksualni, smatraju da je to uvreda. Da, ali nije se to pevalo kao, mislim, nisu oni mislili da je tu Vučić pripadnik LGBT populacije. A vidite, kod nas postoji različito tumačenje tog termina. Ne, to je karakterna osobina. Ja vam kažem kako pretpostavljam da su... Ali u svakom slučaju sramota. Onaj deo SPS-ovaca koji je to pevao, smatrao da je to karakterna osobina koju žele da mu spočitaju. Ali, evo šta kaže taj čovek? Vole ga ko ne vole mi predsjednik države. Tog trenutka ti vređaš funkciju predsjednika države, ne njega lično. Ma nije ovdje stvar o ljubavi, ovdje je stvar o elementarnoj pristojnosti. A inače socijalisti i svi koji su partneri posle izbora u predizbornoj kampanji pokušavaju da očuvaju neku svoju
neke svoje karakteristike samobitnosti. Recimo, socijalisti, taj odnos prema istoku na kojem insistiraju socijalnu pravdu i tako dalje i tako dalje. To je strategija za okruživanje i dobijanje što većeg broja glasova. S druge strane, SNS, opet socijaliste, ako smatra partnerima ili budućim partnerima, to ne znači da u izbornom procesu, kad ne idu zajedno, će ih podržavati. Gledat će na svaki način da ih što spuste niže, jer će kao partneri sa manjom ulogom imati manje učešće u budućoj vladi. Moram da se setim, ja mislim da je to bilo... neki način normalno, nije to ništa neobično. To je bilo, po deci razmišljam koja je to godina bila, ima tome 7 godina, bili su izbori i sećam se da sam ja radila intervju tada sa Aleksandrom Vučićem koji je bio premijer i sećam se da je tada pred miting SPS-a, pred ulazak u halu, da su pevali baš tu pesmu i da je skandirali. Pesma, da, pa da. Dobro, pa evo, pa danas da, kaže da je to pesma. Možda su napravili neke rime pa produžili, jel tako, da. Da, ovde u Danasu piše da su pevali pesmu. Zato i kažem pesma. A, dakle, to je 2016. godina. Tada je to krenulo kada je reč o socijalistima. I ta retorika se s vremena na vreme u predizbornoj kampanji pojavi od strane socijalista, delova socijalista za koje onda vrh socijalista kaže Sipine, to nije deo naše ekipe. S druge strane, vidjet ćete tokom godine isto se malo socijalisti, neko izađe od naprednjaka, zakači nekog od socijalista. Je li to normalno, odnos na koji smo mi navikli? Kako ih vidite uopšte? Ja bih rekao da kod socijalista bi to definisao tako. Očigledno postoji neka vrsta frustracije i ja mislim da upravo ta ispoljavanje te frustracije na taj način. Zašto i kako, ja stvarno ne mogu da to komentarišem, ali kada ste rekli malo, znači to više nije usamljeni slučaj, nego je to matrica. I zato ja kažem da je to očigledno vezano za neki mnogo dublji i dugotrajniji, da kažem, problem na njihovoj, u njihovom odnosu, ali znate kako, to je politička kohabitacija, pravo da vam kažem, Srpska napredna stranka je stranka koja dominira i koja vuče apsolutno, postavlja, trasira put, jel tako? Da li njim odgovore da idu uz njih ili ne odgovore, to je pitanje za Ivicu Dačića, njegovo pravo da kažem. Ali ono više, malo pre što ste rekli, ko šta predlaže isto, vam, to su sve floskule, mislim, niko se ne bavi, pravo da vam kažem. Zato kažem, ono što SNS lupi, pravo da kažem, i postavi na sto, to je tema kojom se bave, a ovo je sve samo prilike pokušaj da se umota u neku formu kada, izvinjam se, želim da dotaknem tu temu. Reciklirali su Šešelja, koji kaže BRICS i ono. Ne znam kako je neko sa Karlobaga, Karlovci i Virovitice spao na BRICS i tako proširili smo. To nisu po meni teme u Srbiji. Tema u Srbiji je Kosovo i Metohija, ali tako, tema u Srbiji je kvalitet života, izvinjam se, politika piše upravo o direktnim stranim investicijama. Bez toga možemo da pasemo travu i da jedemo zimi seno. To su ključna pitanja, to su rezultati ove države, ali mi smo takav narod, volimo te populističke teme, pa se hvatamo za da kažem, čekamo da prođu izbori i posle izbora, da, kada krenu koalicije, onda se sve zaboravi. Pa dobro, zato što se mi bavimo trivialnim stvarima, mi se bavimo žutim temama. Suštinske teme ne postoje. Vi ste sad recimo spomenuli Bosnu i Hercegovinu. Ja isto idem po nekim drugim televizijama, pravo kažemo, morio sam se više od Palestine i Ukrajine, ne znam više iz kog ugla da gledamo mi Ukrajinu, ja kažem, ispričam sve, vi možete to da reciklirate, niko se nabavi recimo time. A to je možda pravo da kažem, evo davde, 100 km vazdušnom liniju, tu je granica, koliko ljudi iz Bosne i Hercegovine poreklom živi u Srbiji, koliko mi imamo tako neke rodbinske veze. To su životne teme. A bavimo se nekim, znate, ja kažem, znate kako, srpski mediji imaju ozbiljan problem. Sve su osrednji loši urednici i nema dobrih novinara. To je cela suština i zato se i bavimo time. Predizborna kampanja čitava je uvela jednu nenormalno normalnu stvar, a to je zagađivanje jednog, mentalno zagađivanje jednog prostora. Kako? Tom floskulom u predizbornoj kampanji sve može da se kaže. Naravno da, da nije tako. I svi su počeli da se ponašaju kao da je to normalna stvar. Nije normalna. Zato što to ostavlja traga u stanovništvu, u svesti ljudi. Koliko god da vi posle izbora se izljubite i kažete šalili smo se, to je bilo u predizbornoj kampanji, jedan delić toga ostaje kao posledica mentalnog zagađenja u svesti ljudi. I to se mora voditi računa o tome. Pa dobro, evo ja kad bih vama rekla... Ali evo naše, recimo ovako, ja kad bih vama rekla sada u programu to što je naslov te pesme koju su pevali predsjedniku Srbije, biste se vi uvredili? Ja bih. A vi?
Pa meni pravo da kaže, to čak postoji simpatično. Iskreno da kažem, mislim, ono, ako predsjednik Srbije nema problem sa time, čak je pravio šale, ili tako, hoću da kažem, možda bi to trebalo da bude, da kažem, deo njegovog imidža identiteta, da mu ne može niko ništa, iskreno da vam kažem. Mislim, možda vam se sad ovo ovako... Naravno, grupo... drugačija uloga njegova, drugačija naša ovdje danas. Izvinja se, odrastao sam u bloku 45 tamo gdje je predsjednik i to je taj tog deo mentaliteta, otprilike taj neki, da kažem, inadžijski deo, ne možeš mi ništa, možeš da pričaš, ali slažem se sa vama što govorite, ne postoji odgovornost. Ako je neko to uzeo, uradio, ono što bi trebalo Srpska obavljena da SPS tako da uradi i da kaže, mi smo njih isključili, oni će... Pa dobro, isključili su ih, nije sporno, da. Sve je to negdje pravo da vam kažem, dok to stigne do tog malog čovjeka što kaže, zato tu uprava i ostaje tako izabeleženo negdje, izrezbareno i sad mi kažemo, pa može, tako kao što vi kažete kad su izbori. Ne postoji težina javne reči, znate, mogu da pričaju šta hoće, kako hoće i... Meni to ne bi smetalo, pravo da vam kažete, postao čak možda deo identiteta, odnosno onda, tog nekog prkosa. A onda imate i spin. Dakle, jedna uvreda vuče drugu. Znate, evo sad, znači ste navili primjer da mi ne kažete to, šta bi ja mogao da kažem vama u to ljutnji i uzvratite. I onda to više nema kraja. To nije način ponašanja. Ovdje postoji izborni zakon i postoji određeni moralni kodeksi preko kojih se ne sme ići. Znate, udarite na porodicu, udarati na decu, udarati... To se ne radi. To se jednostavno ne radi. To su udarci ispod pojasa, što bi rekli tako, da. To je zabranjeno svim mogućim pravilima. Nema izbornog zakona u svetu koji dozvoljava možete sve raditi. Zato sam vas i pitala, dakle, zato što postoje određeni mediji koji to, i određeni ljudi koji to opravdavaju i kažu, pa dobro, eto, kao, pogledajte šta se dešava, pa, mislim, šta i što se peva ta neka pesma. Dakle, zato vas pitam koliko smo danas počeli da oguglavamo ili baš ne oguglavamo, nego namerno se delimo u tabore. E, a ovaj šta god da uradi, ako je u mom taboru, ja ću da mu oprostim. Isto važi i za suprotni tabor. Vidite, u nekim vremenima koje ne bih... A toliko pričamo o sistemu vrednosti. Ne volim ih jako, ali i štetna su bila jako po naš prostor, ovdje potpuno Srbije, to je period informbirova, važila jedna izreka koja kaže svako svoga nek poseče teču. Da. Kaže, nijem ome, oprostiti neće. To su pevali kao jednu pesmicu. Oni koji su jurili ove trpali na Goli otok. Ali hoću da vam kažem, svako mora da vodi računa o svom. Da ga sprečava, da mu ne dozvoli takve vrste ekscesa. Jer u krajnjem slučaju, takva vrsta ekscesa ne može da donese nikome više glasova. Može samo da oduzme. A ne, nego, pazite, Ivica Dačić se nudi za premijera, tako? Prilike, a pogledajte njegovo članstvo tamo negde ponutrašnosti. Šta misli? Sad pitanje je da li njegovo članstvo. Jedno s drugom, tako? Socijalisti su zahvatili jedan deo radikala nakon odvajanja SNS-a i možemo malo razmišljati o tom delu. Ali oni su, ipak, ovo je da kažem SPS. Tako da, znate kako, pucate i pretendujete na toliko blisku, tako, saradnju. A članstvo mislim tako nešto. Ali evo, više nije SPS, tako da... Svako da pratit ćemo šta se dešava u ovoj kampanji. Pravilo svakog lidera političkog bi bilo da onoga ko napravi takav ekses kao što i ovaj nesrećni Miketić tamo i tako dalje sa tim snimkom, iz tog trenutka treba eliminisati. Mislite, isključiti iz... Eliminisati ga, da, naravno, iz političkog života. Daleko bilo, nemojte tamo poslati. Nadam se da su ta vremena prošla. Nadam se da su ta vremena prošla. Mi se sećamo tih 90. godina šta znači taj termin. A kažem, eliminisati iz političkog života. Ti nisi za politiku, izađi, izvini se građanima, izvini se svoj porodici, izvini se onome koga si uvredio i ajde ti tamo, idi na selo, uzmi, sedi na traktor, ti drugi, to što radiš, uzmi taj kompjuter, radi, nisi za politiku i tačka. Da, hvala vam mnogo na gostovanju i hvala nam na razgovor. Pratit ćemo sutra slučaj Dodik, da. Verujem da će biti za medije interesantno. Naše kolege odavde idu na posmatraju malo. Da to pratimo.